Evo još jedna u nizu izložbe Kancelarije za mlade, u stvari fotosekcije Kancelarije za mlade. I kao što možete primetiti, svaki put ima onih starih i naravno i onih novih fotografa, umetnika, naše omladine, dece. To su deca iz gimnazije koju mi jako volimo i naravno moramo da ih poštujemo. Njihov rad treba da se poštuje. Dobro večer svima i hvala vam što ste došli. Pre svega moram da napravim malu ispravku, pošto večeras od izlagača učestvuju ne samo gimnazijalci, nego i učenici ostale dve srednje škole, ali i neki učenici koji su čak još uvek osnovci, tako da oni, ako formalno gledamo, čak nisu ni omladinci. Večeras imamo 20 izlagača, od kojih je 4 debitanata. Ti debitanti svaki put donesu nešto novo i uvek je jedan poseban način primljeno baš to što oni rade i naravno njihova impresija kad prvi put izlažu i sve ono što uz to ide. Kao što znate, fotografija je samo jedna od mnogih delatnosti Kancelarije za mlade i jedan od mnogih predmeta interesovanja Kancelarije za mlade, jer ona nije napravljena da bi bila umetnička fotoradionica, nego da bi bila naprosto jedna institucija u kojoj mladi mogu da nađu raznorazne svoje impulse, načine izražavanja, da prave sopstvene akcije, projekte i jednostavno institucija u kojoj možemo da im damo ono što njihovo interesovanje u određenom momentu traži. Uramljena pokretna slika. Šta je definicija fotografije? Najčešće kažu zabeleženi, zaustavljeni trenutak. Da li ste posumnjali da upravo ova lakoća definisanja postavlja obavezu da se pomisli da nije baš sve tako kao što izgleda? Uobičajeno gledište je ono da je fotografija nešto statično, zaustavljeni trenutak, i da tako zaustavljen stoji, a da se ona scena koja je poslužila kao model, scena koja je uhvaćena fotografijom, kreće neprestano, kao deo sveta koji se i inače kreće. To jest, uvek izgleda da se svet kreće zajedno sa svojim pojedinačnim scenama. Dok je na drugoj strani scena na fotografiji nepomična. Ali ne. Stanje stvari je drugačije. Sasvim je suprotno. Fotografija je ta koja se kreće. Svet je taj koji neprestano stoji. Da, scena na fotografiji se pomera, treperi, njiše se, dok ista ta scena, koja je njena posestrina iz takozvanog realnog sveta, stoji. Stoji neprestano i oduvek. U jednoj te istoj poziciji i obliku, u istom osvetljenju. Dakle, te svakodnevne scene oko nas, za koje mi obično imamo iluziju da se neprestano kreću, zapravo su nepomične. Mi smo im dali ime kretanja, ali nismo im udahnuli smisao kretanja. Zato je to samo naša iluzija. Otkud uopšte ova inverzija, odnosno iluzija? Pa, iluzija nam je potrebna jer ne želimo da priznamo da u tom svakodnevnom toku stvari oko nas nije pronađen smisao. Ja sam Stanković Anđela, u Kancelariji za mlade sam nedavno i ovo je moja prva izložba. Na ovu ideju sam došla zato što volim da fotografišem i drugarica mi je predložila da mogu da dođem u Kancelariju za mlade. Vidite da je izložba crno-bela i na tu ideju smo došli zato što probali smo neke slike i bilo je lepše u crno-belom formatu i onda smo se odlučili da cijela izložba bude u crno-belu.
A ja sam Jelena Stanojević i idem u osnovnu školu Olga Milošević iz Smederevske Palanke. Pa uglavnom sam fotografisala prirodu, pošto me to onako fascinira, zanalaz i sunce, i onda me sestra predložila kancelariju za mlade i tako sam počela da dolazim ovde od novembra prošle godine. Pa ideja je sama dođe od sebe, čisto onako naiđeš na nešto i onda fotografišeš usput. Pre otprilike mesec dana je bila moja samostalna izložba, sasvim super je prošlo, zadovoljna sam sa celokupnim utiskom izložbe i sad evo sa ostalima iz kancelarije izlažem i ovo će isto biti jedna vrlo dobra izložba i lepo. Thank you.